I dobro došli ljudi u novi video, danas ćemo da čitamo hate komentare sa mojih videa, to je sa Podrik Showa, pošto na mom kanalu ih nema baš nešto, bio je 1-2, pa ajde krenemo. Znači ovo je tipa što sam izdvojio komentare sa ono, svih showova, mislim ni ovako ih nema baš puno, ili ima tipa ono neki komentar debilsi ili kretenci, to neću ni da izdvajam ono, mislim, čovjek kaže jednu reč ono. Pa ajde da krenemo. Ja da sam tvoj roditelj, sad bi se odmah obesio. Možeš se i ovako obesiti, ništa ti ja ne branim. Druže, dobro si ostao živ. Posle skoro 3 litre tečnosti u želucu. Mater ti jebem retardirano. Ne znam, ja ovde po ovom komentaru ja vidim da ti imaš neki psihički problema. Mislim, ko još ovako piše? Piše samo neko ko je baš ono pretardiran u glavu. Radi nešto, bemte. Pa radim. Slepče, probaj da popiješ minelu kolu, da vidiš šta je socijala i vesno sok nisi pio. Kolu, nego koktu, neks kola je 70 dinara. To nije jeftino. Pa dobro, tebi ako je jeftino, samo što nešto košta od 40 dinara, ono, okej. Okay. Ali normalna kola košta 120, znači 70 je relativno jeftino. Ajmo dalje. E, ideš u kurac, ne vidim. Aj što će sprži jetru svojim govnima nego truje i narod podrikivanjem. Čuješ ti ovo, znači... Bravo, čuješ ti ovo. Čujete vi ovo? Znači, ja ću da vam vas otrujem zato što podrigujem. Otrovat ću vam mozak. Ok, idemo dalje. Ha, Srbija konačno poražena, više ne trebaju gaziti agresori. Jer imamo takvu omladinu koja gazi srpski rod iznutra. Zamislimo srpske junake, knez Lazar koji snima ovakve emisije da podriguje, to mu je sve u životu. Njegoš na koga svi pozivaju, car Dušan pravi majmuna od sebe kao ovaj lik. Danas se ne bi zvali Srbi i Srbija, nego bi bili izbrisani sa planete. Rekao sam samo, ti se teško drogiraš. Treba da se kruniši čovjek koji je naterao ovog debila da ovo radi. Niko me nije naterao. Kakav maz odvratni. Ali to kad mi neko napiše, on nema svoju sliku, ni ti što, ono kao, okej. Okay. Okej, okay, idemo dalje, bolest. Po ovaj like je bolest, a ne lik, like. Ja sam like, like. Eto, like. Ovaj neće jebati. Dobro, mislim nisam još jeo, to ne znam, za godin dana mogu je postajem ono drugi čovjek, ono sprašan 30 kg. Dobro, vratno se to neće desiti, ali... Šta je s ovim? Ovo treba tući dan i noć. Slobodno, eto, dođi, tuci. Da vidimo baš. Idi, obriji se i ošišaj se, šta se sramotiš bez veze? Jebem ti telefon, znači uvijek mi smeta ovde. Koji si idiot? Da, taj lik, ušao sam na kanal, ima dva video snimka, igra VOT, ima 30 pregleda, ono, od pre 4 godine. Mislim, ono... Samo mogu da kažem da ovaj tip nikad neće imat devojku. Mislim, ono i da nikad ne bude imao, šta to tebe briga? Da li će imat devojku, da li ću ja jebati, razumeš? Ti nikad neš jebati. On uživa u tome, razumeš? On, samo što ne krene da ga baca na to, što ja neću jebati. Još se zove Fort TV, ima Fortnite snimke na kanalu, mislim, aj dobro. On će baš biti ono ultra jebač. Teška kategorija debilizma, kaže Marko Kraljević. Okej. Okay. Ovo je bilo na snimku kad smo ja i Joca testirali i bili piva. I kaže, kakve ste pičkice, prosipate ta piva, sve vam nešto gadno. Za ovaj klip treba neko puno izdržljiviji. Druže, znači 7 piva imamo. Očajnih. Normalno ću prosuti, a ne da pijem tamo još smo snimali ono pred šovu. I šta onda je povraćan tamo u šovu. Neka, hvala. Okej, okay, šta je ovde?
Da, ovo je bilo za pizzu, onaj klip što sam imao metar. Kaže, Furious Pete pojede tri takve u jednom sedenju. Brate, jel ti mene porediš sa likom koji je ono competitive eating 10 godina radio? Razumeš, znači ja imam kapacitet, ali ja se ne bavim time uopšte profesionalno. Ni, on nije bio uopšte sad ono tipa čim je krenuo, on možda pojede, ne znam, 10 kilo nečega. Ne, nego to se vežba, jeli unapređuješ svoj želudac, šta već. Gadan lik odvratan izgleda kao dete u telo 30-godišnjeg nevinog čoveka. Ok, inače ovaj lik komentariš skoro svaki video, ono, tipa kako neću jebati i to, znači to njega očigledno baš ono, njega pogađa što ja neću jebati. Isto je sam da je podaj kapacitetniji. Mislim, šta hoćete više, pa da sam 9 parčadi pice. Računamo da je svako parče po, pa dalje 300 kalorija, ali ajde, no, sigurno je 300 kalorija, parče pice, ono. Znači, to je 2700. Ovo je bilo na onom klipu gde sam jeo pljeskice sa nailona, pa uvijek mi ovaj telefon smeta, znači po pizdeću. Ajde, stavit ću ga. Isti gladan, klasično utovljeni i uležani se ljuber oslikljen od računara hod okoli pljuje na hranu za zajebava radnike. Ne znam gde sam uopšte zajebavao radnike u tom klipu, ono nijednom. I ljude pred kojima na kraju podrigne. Ono, dobro, to što se podrigam pred ljudima nije baš najbolje, ali ono, to ne znači da ih zajebavam. Prvi put kad idem u gradu dobit ću jednu vaspitnu preko zuba, slobodno, mislim, ja ne znam što vi koji pišete takve komentare mislite da se ja vas sad nešto uplašim. Dođi, mislim, ono Banja Luka, Beograd, ćirilično napisano, i sad tebe trebam kao da se bojim, ne. Odvratna seljačka nakaz za gladne oči. Klasičan šupak vojvođanski. Mršti u pizdu materinu. Da, klasičan šupak vojvođanski Dejan 87 ms. Ma puši kurac. Ovo što sam bio onaj klip dve pice što sam testirao, kaže sramote ljudi danas nemaju za hleb. Ovaj volina jede dve pice. Sramno, zaista. Da, sramno je što sam uzeo sebi dve pice da pojedem, ne da bacim, jedem ti mater Snežana. I koliko im to je bilo to od ovog videa, mislim, bilo je još komentara, ali kao što kaže, što je tipa kaže bolest ili kreten ili ono, jedna reč. Nije zapravo ni komentar, nego kao samo, eto. I ništa, to je bilo to od ovog videa, idem po... Doviđenja!